Aleks, je bio veliki posao za vas volontere, vidimo da su hodnici pretrpeni, ja ne znam, ovde nekoliko hiljada paketa ima. Tako je, prvo bih pomenuo sve volontere koji su u organizaciji grada Pirote i kriznog štaba gradske uprave se odazvali pozivu i učestvovali u ovom teškom vremenu i po naš grad i po našu državu. Trenutno imamo oko 200 volontera na raspolaganju. Jedni od njih su takođe pomogli i oko pakovanja ovih paketa koje danas vidite ovde. Mi ovde imamo oko 4000 paketa sa nekim osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za dezinfekciju. Pre svega mladi ljudi došli su krajem prošle nedelje da istovare ove pakete, da ih spakuju. Ove nedelje nastavljamo da ih sve to napakujemo i mi se nadamo već od ponedeljka da će prve pakete dobiti penzioneri.